Denise, dobro jutro tebi i našim gledalcima. Prenećemo profesoru Lazareviću čestitke. Ono što je važno, počinjemo ovu radnu godinu sa obrazovanjem i sa onim što je značajno sigurno za sva buduća pokolenja. Kraj prošle godine obeležilo je obeležavanje Dana grada, 28. decembar, kada se i dodeljuju priznanja za izuzetan doprinos u radu. I profesor Davor Lazarević je dobitnik ovog stvarno, da kažemo, priznanja koje će vam sigurno obeležiti, moramo reći, karijeru, bez obzira kada čovek napreduje u svom poslu i kada se razvija, sigurno i to važno. Sada nam recite, vi ste, da kažemo, to je obeležilo kraj prethodne godine, ali otvara i nove obaveze, da kažemo, kao što ga kažemo, nagrade obavezuju, šta je u planu za ovu i naredne godine? Najpre dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa u principu lepo ste primetili, priznanje je zaista visoko prija, ali s druge strane i veoma obavezuje. Ja kad sam dobio informaciju da sam nagrađen, razmišljao sam o tome šta zapravo u ovom trenutku jedno takvo priznanje za mene lično može da znači. Obično takva priznanja negde dođu ili pred kraj karijere ili tu negde u nekim penzionerskim danima, pa je ta obaveza da se eventualno priznanje opravdava svakako manja, nego kad se dobije u tom nekom mom, da kažem, uzrastu trenutnom, onda je ta presija toga da se mora opravdati priznanje sigurno veća. E sad, ono što ste pitali vezano za neke planove, i do sada ono što sam radio, u principu sam radio sa jednom vizijom, a to je popularizacija istorijske nauke. To mi je negde bila ideja vodilja još od završetka studija pa do danas, što kroz klasičnu nastavu u radu sa učenicima i u osnovnoj školi Sveti Sava i ovde u Pirotskoj gimnaziji, što i kroz neke van nastavne aktivnosti, a eto unazad 5 godina smo uspeli da taj svoj rad kao istoričari promovišemo i na jedan još efektniji način kroz rad Udruženja istoričara u Pirotu, koje je zaista za eto jedan mali period od svega 5 godina uspelo da realizuje nekoliko izuzetno važnih projekata, od projekta Moj predak u Velikom ratu, Moj predak u Drugom svetskom ratu, gde su učenici bili maksimalno uključeni pišući svoje literarno-istraživačke radove, pa do organizacije naučnog skupa Pirot od Turske kasabe do modernog grada. I eto, prošle godine smo imali još jedan važan projekat, a to je kopiranje i digitalizacija građe koje se odnosi na Pirota, čuva se u Centralnom državnom arhivu u Sofiji. Tako da kroz sve to, eto, se negde moj rad prelamao i naravno ono što je meni neka lična pasija je bavljanje lokalnom istorijom. Tu sam eto se negde trudio da otvorim neke teme koje su do sada bile na margini, koje nisu dovoljno istoriografski sagledane, pa i to dovelo do toga da sam uspeo eto da napišem nekoliko knjiga koje se odnose na tu problematiku, nekoliko naučnih radova, različite feljtone, kritike i slične radove, a perspektiva naravno daljeg bavljanja istorijom je i te kako otvorena, jer istorija Pirota i nije nešto puno proučavana na onaj naučni istoriografski način, tako da tema ima na pretek i vidjet ćemo, eto, za ovu godinu imamo još neke zanimljive planove kroz aktivnosti Udruženja istoričara, kroz radu školama sa đacima, pa se nadam da ćemo eto i svi zajedno kao aktiv istoričar u Pirotu i svako od nas pojedinačno nastaviti ovu misiju popularizacije istorijske nauke. Upravo tako je komisija i obrazložila i u obrazovanju i upravo u očuvanju tradicije Pirota. Ona je jako važna za buduća pokolenja. S druge strane, imamo đake koji su izuzetno zahtevni, koji brže dolaze do informacija, koji, da kažemo, traže i profesori treba da ih motivišu i animiraju na času. Kako vi činite da im bude prijemčiva istorija i da stvarno prate, pogotovo kada je reč o istoriji Pirota? Pa tu zaista je među današnjim generacijama potreban verovatno veći napor nego ranije, s obzirom da oni odnos prema sadašnjosti im je vrlo površan, a kamoli odnos prema
prošlosti, tako da animiranje njihovo za neke teme koje su udaljene više desetina godina ili više stotina godina od modernog vremena je izuzetno teško. I mi se tu bukvalno dovijamo na najrazličitije načine. Na ruku nam ide to što su danas ove audiovizualne tehnologije znatno primenljivije u nastavi, tako da možemo da osvežimo časove i time. I ono što je negde osnovna naša namera dok radimo sa učenicima je da ih uključimo na onom ličnom nivou, da oni pokušaju da se prebace u određenu istorijsku epohu, da pokušaju da razmišljaju na taj način, da razumeju svoje pretke i ljude koji su nekada živeli i da shvate zapravo da istorija u stvari jedna realnost koja je iza nas, jedna sadašnjost naših predaka koja može da bude interesantna ako se priđe sa tog ugla da se prosto na nju gleda na jedan drugačiji način nego što je to možda kroz čitanje nekih suvoparnih istoriografskih izdanja ili knjiga, to je njima zaista onako dosta strano i sve što je duže od desetak rečenica ili od par strana za njih predstavlja zaista izazov jer su digitalno orijentisani, njima je zapravo sve drugo zanimljivije nego čitanje knjige. To je bar neki moj utisak što se tiče mladih danas. Vi ste tu kao dobar primer, govorimo o obrazovanju, o istoriji, o tradiciji, za nama su, da kažemo, oni porodični praznici kada posvetimo više vremena porodici i tim vrednostima. Važno je da napomenemo i tu zanimljivost i vaš predak je pre nekoliko decenija dobio priznanje za izuzetan doprinos u svom radu. Pa eto, to se nekako poklopilo da je moj deda po majici pre 40 godina dobio opštinsko priznanje koje se tada zvalo 8. septembarska nagrada, do duše za oblast medicine, ali pošto još uvijek živim, eto 90 godina, je ovih dana bio izuzetno ponosan što se eto jedno tako visoko opštinsko, danas gradsko priznanje u našoj porodici ponovilo za neku drugu oblast, eto istoriju. Profesore, mi vam želimo uspeh u radu na svim poljima i u udruženju istoričara, ali naravno i u obrazovanju. Hvala i vama. Eto, Denise, čuli smo za ovo jutro, da kažemo, kada su đaci već na prvom času, praktično pri kraju je prvi čas za one koji su posle praznika krenuli i u prvoj su smeni. U ovom polugodištu učenici će ići do 31. januara kada se završava prvo polugodište, a zatim za njih nastupa zimski raspust, kada takođe mogu svoje vreme, da kažemo, koristiti na dobar način, da nešto pročitaju, da saznaju nešto novo, a otprilike u tom periodu, odnosno posle raspusta, počet će i sajam knjiga koji je, odnosno salon knjige i grafike koji je takođe dobra prilika da nađu nešto dobro i zanimljivo za pročitati. Studio.